Da je Hyundai u stanju da napravi vrhunski automobil, u to više niko ne sumnja. Međutim, pravo priznanje tek treba da stigne, a ovaj automobil ima sve adute da ga donese. Novi Hyundai i20. Ako južnokorejskoj kompaniji pođe za rukom da preotme kupce u takozvanom B segmentu, gde su Corsa, Polo, Clio ili Fiesta, vladari Evrope, bit će to ono o čemu je Hyundai dugo sanjao. I20 je prešao dugačak put da bi stigao do ovde, od 2002. kada je nastao Getz, pa zatim i 2009. kada je prvi put lansiran i20. Međutim, sve što ste do sada znali o tom automobilu, zaboravite. Ovaj novi dolazi iz potpuno drugačijeg sveta, sa potpuno drugačijom idejom i filozofijom. Već sada preko 80% kupaca Hyundaia i20 su novi kupci, koji nikada ranije nisu vozili automobil ove marke. Sa ovim modelom sve njih treba zadržati i ponovo privući nove, što neće biti ni malo lako. I20 je porastao, duži za 4 cm odnosno na svog prethodnika, ali je i dizajnom porastao, deluje mnogo ozbiljnije nego što je i20 i uopšte bilo koji Hyundai automobil, ako ne računamo Genesis, do sada delovao. Jednostavno, ceo dizajn je pre svega originalan, drugačiji i ima niz detalja koje deluju luksuzno, recimo prednja svetla. Da pogledajte kako izgleda ovaj ovde deo sa pozicionim svetlima, pa LED dnevna svetla ispred. Ceo taj deo tu, cela svetlosna grupa deluje mnogo luksuznije nego ceo automobil. Tako i sa zadnjim svetlima, sada se ne vidi ovde zbog sunca, ali tu su tri odvojene elementa koje su uklopljena lepo u oblik. Dakle, sve je veoma, veoma na visokom nivou, sve deluje luksuzno. A da bi taj luksuz došao još malo do izražaja, stručnici Hyundaia su opredelili se da ovaj stub prekriju crnom sjajnom plastikom. Tako da automobil, kada gledate sa strane, deluje skoro kao da je iz jednog dela ovde izliven. Jednostavno, Hyundai uradio apsolutno sve što može da ovakvim detaljima i20 izdvoji iz svoje klase. Jer oni, kako kažu, ne žele više da predstavlju dobru vrednost za skroman novac. Sada žele da predstavlju dobru vrednost, a cena će biti u drugom planu. Veliki napredak napravljen je i u kabini. Dobro organizovan prostor za 4 odrasle osobe i popriličnu količinu prtljaga. GPEK od 326 litara je na nivou takozvane golf klase. Pritom, ne postoji ni jedan jedini detalj zbog koga ovaj automobil treba da sagne glavu pred konkurencijom. Čak naprotiv, vešto osmišljene kombinacije različitih boja i vrsta plastike samo dodatno naglašavaju ono što smo rekli – utisak vrednosti. Napredak se vidi i po gomili luksuznih detalja u opremi. S jedne strane, tu je panorama krov koji može da se otvori. U Hyundaiu kažu da je to prvi panorama krov ovog tipa u ovoj kategoriji, pri čemu tu i roletna koju možete da navučete, tako ne morate da gledate staklo. Na raspolaganju su i grejanje sedišta, grejanje upravljača, uskoro će biti navigacija sa ekranom od 7 inča. Naprosto sve je tu što treba da bude. Jedino što nama pomalo smeta jeste položaj za upravljačem. Ako namestite za ruke kako treba, onda me za noge suviše blizu i obrnuto. Jednostavno, nemate mogućnost da se školski lepo pozicionirate. Ali, kad smo već kod položaja za upravljačem, postoje nešto mnogo bitnije. Naime, to je ovaj ćošak ovde. Naime, ako lepo sednete, pogledajte kako će ugao tačno na kolano da vam se nasloni. Što kada negde malo duže putujete, kada se vozite, ume da bude nezgodno i ume da bude ponekad čak i bol. Zamerku upućujemo i ovom držaču, odnosno punjaču za telefon. Jer će ideja da svako može bezbedno da koristi navigaciju svog telefona bez doplate, ostati ograničena samo na one koji imaju iPhone ili neki od Samsung Galaxy telefona. Na putu nemate utisak da ste u malom automobilu. Jedino što vas podsjeća na to jesu performanse. Trenutno najjači u ponudi je benzinac od 1400 kubika i 100 konja, a uz njega i dizelaš koji također ima 1400 kubika, ali 90 konjskih snaga. Upravo taj agregat do stotke stiže za 12 sekundi, maksimum je 175 km na čas, a tokom naše vožnje prosečna potrošnja išla je od 4,5 do 6,5 litara na 100 km. Na svu sreću, i20 nije otišao za opštom modom lansiranja tvrdih i sportskih i oštrih modela. On je pre svega udoban i smiren i tih iznad svega. Međutim, ono što je dobra vest za kupce jeste da će uskoro biti lansirana i verzija sa troje vrata koji će doneti taj neophodni sportski duh. U Hyundaiu kažu da će to biti dva potpuno različite automobila. Ovaj sa pet vrata koji je udoban i porodični i onaj sa troje vrata koji je pre svega sportski. Zajedno sa novom verzijom i20 će dobiti i još jedan novi motor. 1000 kubika, turbo benzinac sa 120 konja. Kažu neće ići na snažnije agregate od toga. To ostavljaju za druge modele, jer već početkom naredne godine stižu modernizovani i30 i i40. Do tada, nadamo se da će obećanje o tome kako se cena novog i20 neće razlikovati od prethodnog modela biti ispunjeno i u Srbiji.
baš kao i vest da će za njega važiti garancija od 5 godina bez ograničenja kilometraže.